Zdravo svima i dobrodošli kod mene u kuhinju. Danas pravimo mini pitice od gotovih kupovnih kora. Kada nemate vremena, odlične su jer izgledaju i ukusne su kao da su od domaćih. Kao meru ću koristiti šolju od 1,5 decilitara. Sipat ću u jednu šolju mleka i to mleko ću da podgrejem. Mleko treba da bude mlako. U mleko ću zatim da dodam jednu kašičicu suvog kvasca, kao i pola kašičice šećera, a zatim sve da promešam. Ostavit ćemo par minuta da kvasac malo nadođe. U međuvremenu ćemo da umutimo 2 cela jajeta. Sada ćemo u jaje da sipamo jednu čašu, odnosno jednu šolju kisele vode. Promešajte, pa gledajte kako lepo zapenjalo. Zatim ćemo u tu istu šolju da sipamo i ulje. Ne morate punu čašu ulja da sipate. Promešat ćemo sve, pa dodati i jednu kašičicu soli. Za ovaj recept će nam trebati i malo brašna, a ja koristim ovoga puta senčansko brašno tip 400. Kada je kvasac nadošao, sipat ćemo i njega. Naravno sve ćemo da promešamo. Sada će nam trebati jedno pakovanje kora za pitu. Stavit ćemo jednu koru, bilo bi dobro da budu kore malčice deblje. I na tu koru ćemo staviti oko 4 kašike ovog fila. Za filovanje sam pripremila feta sir koji sam izgnječila i koji ću ovako da pobacam svuda po kori. Biće vam dovoljno nekih 400 grama. Zatim ćemo početi da uvijamo koru od ovog kraja, znači dijagonalno je uvijamo ovako. Kada dođemo do kraja, ovako ćemo da malo filom premažemo i da zatvorimo, odnosno da zalepimo ovaj deo. Uzet ćemo malo fila i premazati ovako, znači ovaj kraj treba da nam bude na vrhu. To ćemo sada sve da premažemo, a zatim ćemo da uvijemo koru ovako. Ako su vam kore tanje, one će pucati i onda je najbolje da stavljate po 2. A ako su deblje, možete po 1. Ja sam nauljila posudu, možete staviti i papir za pečenje. A zatim ću poređati ove ružice. Neke ružice sam uvijala po 2 kore, zato što su bile kore malo puknute, a većinu sam samo jednu stavljala. Kada smo poređali ove ružice, iskoristit ćemo ovaj ostatak fila tako što ćemo svaku malo da premažemo. Redno smo uključili da se greje i ona se već i zagrejala na 180 stepeni. A preko svake možete posuti malo susama. Bacit ćemo u već zagrejanu rednu na 180 stepeni i peći dok lepo ne porumeni. Reći ću vam tačno koliko mi je trebalo na kraju. Trebalo mi je tačno 30 minuta da ispečem pitu. Evo pogledajte koliko su one fine meke. Divne, divne. Ko bi rekao da su od kupovnih kora. Ukus je savršen. Ja se nadam da će se dopasti i da ćete uživati u ovom receptu. Puno vas pozdravljam, ćao!